Vanja Grbić nam dolazi u subotu, predavanje će početi u 11 časova u hali Kej na temu izazovi u radu sa decom u sportu. Zanimljivo predavanje, to je neki njegov novi projekat koji je vrlo interesantan i za roditelje i za decu, pre svega i za kolege i za ostale sportove, nije to vezano samo za odbojku, to je generalno vezano za sve sportove, tako da očekujemo veliku posetu, očekujemo veliku zainteresovanost i da to predavanje protekne kako treba, da čujemo, da naučimo nešto novo i nakon tog predavanja Vanja Grbić će održati jedan promotivni trening za odbojkašice i odbojkaše. U svemu ovome učestvuje i naš klub ženski odbojkaški klub Pirot i klub muške odbojke, odnosno OK Pirot. Nije mu prvi put da dolazi u Pirot, bilo je tu pre par godina radi promocije svog kampa i rada sa decom, ali njemu je veliko zadovoljstvo da dođe u nekim, da kažem, manjim sredinama gde inače odbojka nije previše razvijena. Mi se trudimo da to svake godine unapređujemo i eto nama prilike, on je sada slobodan da dođe, da održi to predavanje, da se vidimo, da poseti malo grad, da obiđe grad, bit će tu ceo vikend.